Tää on joku tunnu luutti. Joo, millosit? A bilo je tamo negde kod belog malo teže, kod beloga, kamera. Za razliku od prošlih puta. I možda ovih zadnjih 5 km malo onako. Ali možda, ne puno. A evo kolega dolazi, možda će vam znat više. Ono nije naš kolega, ono je jako redak primjer monahu s monahom. Ledeni pogled. Sad, ali